Radovi na drugoj fazi rekonstrukcije škole 8. septembar nisu prekidani ni tokom vanrednog stanja uz poštovanje svih mera zaštite radnika. Prema rečima Milice Golubović, pomoćnice gradonačelnika Pirota, ova faza koja podrazumeva rekonstrukciju dvorišta, fasade i mokrih čvorova trebalo bi da bude završena tokom avgusta, kako bi škola od septembra bila spremna za đake. Sredstva za radove obezbeđena su u saradnji sa Kancelarijom za javno ulaganje Republike Srbije. To se ne odnosi samo na dvorište, imamo i unutrašnje radove, sve toalete ćemo promeniti, takođe i podove u svim hodnicima i još neke radove imat ćemo i platformu za osobe sa invaliditetom, baš smo juče i razgovarali o tome da li će izgledati kao što je urađeno uspešno i u školi Sveti Sava, tako da će ova škola biti pristupačna za osobe sa posebnim potrebama i radit ćemo naravno i kompletno dvorište, radi se i ograda i tereni, obradit će se malo više i ovo i teren, dakle uređenje terena bit će reciklat i tribine, pošto su tribine ovako kad ih pogledate nedovršene. Tako da je druga faza koja uključuje 65 miliona. I ono što je jako bitno, to je nastavak i uređenja fasade, ne samo fasade, već i izolacije, tako da ćemo posle realizacije ovog projekta i ovoj školi dobaviti energetski pasoš za energetsku efikasnost. Saradnja sa Kancelarijom za javno ulaganje nastavlja se i tokom druge faze radova u školi Mladost. Tamo bi trebalo da bude rekonstruisano dvorište i izgrađena fiskulturna sala. Koja je predviđena tako da će puno pogodovati dečici koje idu u toj školi. Ista situacija kao i gimnazije, kao i bolnica, škola Mladost. Realizacija će biti verovatno septembra. Dakle, mi imamo i građevinsku dozvolu što se tiče grada. Ovog puta smo sve spremili i imamo uređen projekat tako da možemo raspisati javnu nabavku. Kako je dodala Milica Golubović, zbog epidemije koronavirusa odloženo je raspisivanje javne nabavke za rekonstrukciju gimnazije. Ona je podsjetila da je dozvolu odobrio Zavod za zaštitu spomenika, pribavljena je građevinska dozvola i potpisan ugovor sa Kancelarijom za javno ulaganje. Javna nabavka trebalo bi da bude raspisana u septembru.